Takođe bih pomenula promenu tima. Mislim da znači stvarno da ovo je jedna velika promena pozitivna za tim. Dušan i Veljko su tu. Dušan je uneo neki potreban mir i pozitivnu energiju, što mislim da svaka igračica osjeća i da je svakoj igračici to potrebno na terenu pogotovo. Čovjek dosta zna kako da te smiri, kako da ti da savjet, na koji način, u kom trenutku, tako da mi to jako sviđa, tako da bih to izdvojila, da kažem da mi je jako drago što je on tu sa nama. I mislim da možemo i da naučimo dosta od njega. Stvarno, čovjek je jako miran i u teškim trenucima na terenu, kad su trenuci, kad je gusto, kad je rezultat gust, on je dalje miran i pokušava da vas smiri, da vam da savjet na najbolji mogući način, i mislim da vam to mnogo znači. Tako da jako poštujem to i žao mi je što nismo sa njim uspele da dobijemo, da prođemo dalje, da neko je tek došao, mi smo nažalost izgubili, ali vidim da oni dalje veruju u nas, naravno, i da vidi da naša teniska karijera ide uzlaznim putem i to mi daje jednostavno neku posebnu vrstu energije za ovo takmičenje i drago mi i radujem se već unapred za naredni put, jer sam sigurna da ćemo imati dobre energije. Ponovo nas očekuje prva grupa evroafričke zone, znači ponovo iz dana u dan mečevi, bitke kroz tu grupu koja je uvek teška. Da, zato su mi suze krenule na intervju na terenu nakon meča, zato što sam svesna koliko svaki igračic u ovom timu radi na svojim privatnim turnirima. I onda kada se konačno skupimo sve, želimo što bolje i da svaka pokaže tu svoju igru sa svojih privatnih turnira na ovakvim takmičenjima, i mislim smo imali ogromnu šansu da prođemo dalje, bez obzira što im dve najbolje igračice trenutno nisu ovde. Mislim da smo svakako pokazale istu tenisku igru, istu borbu, isto srce, sve. Vraćamo se tamo gde smo bili, nije prvi put da smo tamo u prvoj evroafričkoj zoni. To je jedna posebna vrsta borbe i znam koliko nam je teško bilo da dođemo do ovde gde smo sada bile, i zato me ovaj poraz boli. Ali, kao što sam rekla, nismo prvi put tamo, sigurna sam da ćemo se izboriti ponovo, ali nas čekaju ozbiljne borbe, to traje nedelju dana. Tamo su svi gladni kao i ovde, svi žele da budu ovde gde smo sada, pa i bolje od ovoga, tako da daćemo sve od sebe i borit ćemo se da ponovo dođemo gde smo sada bili. Kanadu, ali to nije bila realna slika na terenu. Na terenu je bila sasvim druga priča. Da. Žestoka borba. Da, stvarno, tri jako tesna meča i stvarno mislim da smo pokazali dobar tenis. Ja sam konkretno danas stvarno zadovoljna svojom igrom na terenu. Mislim da osjećala sam se još bolje nego na jučerašnjem meču, sa više samopouzdanja. Stvarno sam se borila, dala sam sve od sebe. Mislim da su nijanse presudile i protivnički tim je imao dosta sreće. Morala sam svaki poen da zaradim, nijedan poen nisam dobila tek tako da je bilo potrebno da se jako borim, i mislim da sam stvarno izdržala i spašala sam i match shot na kraju, i stvarno izvanredni, mislim da smo pokazali izvanredan tenis obe. Jedino što mogu kažem protivnici, svaka čast na tome što je bila zaista fokusirana tokom čitavog meča, što nije lako u ovim okolnostima. Sigurna sam da i ona osjećala neku vrstu pritiska da mora da dobije ovaj meč, zato što mislim da je bila sasvim druga priča da sam ja donela pobedu u Srbiji tim mečom. Mislim da bi... Ja sam definitivno rekla i juče da ja verujem u pobedu danas i da možemo da preokrenemo.
I mislim da sam to pokazala stvarno, stvarno mislim da, da su samo sitnice odlučivale i jedino što mogu sebi da zamerim, da kažem da sam mogla neke malo bolje odluke u nekim trenucima da donesem, ali mislim da je to sasvim normalno u okolnostima. Meč je bio, bilo je toliko emocije u meču i čitav meč je bio jako naporan i fizički i psihički. I bilo je tesno non stop i obe smo se borile, svaki game, svaki poen. Poeni su bili dugi, stvarno je bilo teško psihički i fizički da se izdrži, ali to je što je, stvarno dala sam sve od sebe. Čestitam timu na pobedi i idemo dalje, to je to.